Iako je letnja sezona u jeku, poznate ličnosti često srećemo u sred Beograda tokom svakodnevnih obaveza. Neki od njih brinu o fizičkoj kondiciji, dok neki drugi istu stiču nastupajući na popularnim splavovima. U današnjoj emisiji Granjuza vidjet ćete ko je vredan i istrajan. Počinjemo! A ne, to sam htio da gledam seriju, Game of Thrones. I onda je ona stala tako ispred i onda sam morao da uslikam. Iskompleksirani muškarci, tako kad hoće da priđu, pa ovo, naš, ne dobiju to što su hteli, onda sad lepe epitete razne i tako. Dane između nastupa Milica Pavlović provodi u društvu prijatelja, ponekad u morskim čarolijama, ponekad na bazenu. U narednim minutima vidjet ćete kako izgleda pevačicino leto u slikama koje govore više od 1000 reči. Nikola Rokvić trenutno marljivo trenira i priprema se za trku od 10 km koja mu predstoji narednog meseca. Pevač nam je otkrio čime još održava kondiciju, ali i koliko brine o ishrani. I need to go faster. Faster than lightning. I need to go faster. Faster than bullet. S obzirom na to da je poslednjih godina privržen sportu, ne čudi što je Nikola Rokvić odlučio da se prijavi na trku Viran Belgrade, koja će se održati narednog meseca. Ja sam se prvi prijavio. Trčat ću 10 km i bit će dobra zabava. Ja volim stvarno. Prošle godine nisam mogao jer sam nešto bio na putu. Nadam se da ću ove godine biti tu i da to trči malo u Beogradu. Zanimalo nas je na koji način se pevač priprema za trku od 10 km. Pa trčim stalno, ali nisam nikad sve sam se nešto spremao za maraton, za polumaraton u stvari, pošto bi mi bilo mnogo da ne bi mogao sigurno ceo maraton, trebao bi celu godinu da se spremam. Pa trčim tako oko 8, 9, 10 km. Pa najviše volim sam. Onda nekad stavim i slušalice, nekad je ovako malo nekako trčanje je jedna vrsta meditacije, onako sam se sa sobom, sa svojim mislima i bude ti onako lepo. Nikola je istakao da na istrajnost tokom trke utiče kako fizička, tako i psihička spremnost. Pa dobro, mislim da je psihofizička, tako da postoje barijere i u toj psihološkoj pripremi i kad prebrodiš to ideš dalje, kao i u fizičkoj, tako da je to povezano jedno s drugim. Ipak, izgleda da pevač sebi ne može da dozvoli mnogo predaha između treninga. Ja vežbam tokom cele godine i onda dođe leto i ja se opustim jedno mesec dana pred to leto i nabacim kilograme. To proleće mi onako malo, kad krene sunce, ja se opustim malo i... Ali dobro, pokušavam da vodim računa, zdrava ishrana, trčanje, trening. Od uvek si ti,
od uvek si ti. Čitam život, tražim oči kao tvoje. Na Facebook profilu Nikola je nedavno okačio fotografiju na kojoj se jasno vidi kako ga verenica Bojana Barović ometa u gledanju omiljene serije. A ne, to sam htio da gledam seriju, ovaj Game of Thrones. I onda je ona stala tako ispred i onda sam morao da uslikam, da. Pitali smo pevača i da li sa Bojanom planira neki skorašnji odlazak na zaslužen odmor. Pa ićemo negde, verovatno bi trebali sledeće nedelje da odemo na odmor, možda negde malo na more, vidjet ćemo još još treba ovih dana da odlučimo. Našao sam te, vredelo je svakog koraka. Našao sam te, i srpe s tobom čitam život sam. Nikola je prezadovoljan reakcijama publike na njegov novi album, koji je u potpunosti drugačiji nego sve što je do sada radio. Zanimalo nas je i da li razmišlja o beogradskom koncertu. Pa ne znam, mislim da je možda još malo rano, razmislit ću o tome u septembru, pa možda tamo negde ili pred novu godinu, tako, vidjet ću, još imam nekih drugih stvari koje treba da rešim što se tiče albuma, evo treba sada da izađe, što se tiče promocija tih još drugih pesama i onda će vratno koncert tek tamo nešto pred novu godinu. Naredni susret sa pevačem zakazali smo na dan trke, kada ćemo usnimiti koliko je zaista fizički spreman. A sada našao sam te. Amel Ćeman Ćemo napravio je odličnu atmosferu nastupivši na jednom popularnom splavu. Pevač nam je otkrio da ne prima poklončiće od obožavateljki, jer iz publike na njega motri ili devojka ili njene drugarice. Dočekali smo Ćemu ispred jednog splava na kojem je iste večeri imao zakazan nastup. Učinilo nam se da kasni, te nas je zanimao razlog. A zato što sam putovao. Obično ne kasnim na nastup, a sad kasnim jednom 4 minuta i mnogo sam nervozan zbog toga. Ćemo je upravo doputovao iz Grčke, a pojasnio nam je i da je poslovno boravio u Istoj. Radio sam neke fotke, nešto sam tu svašta nešto radio, pa bit će vremena za prezentaciju. Pohvalili smo boju njegovog tena, koju vešto održava redovnim sunčanjem. Pa traje, šta, malo ono Crnu Goru, dohvatiš malo Grčku i tako samo se dopunjuješ. Ne možem. Što mi se macko, brate, ne možem. Evo, više ujelo me nešto. Volela si kad ti dolazim, molila me da ne odlazim, neću se na dom ja navići. Živim sve do Bajramta mojih noći. Čim je zapevao, Ćemu je publiku digao na noge. Pitali smo ga da li se beogradska publika razlikuje po nečemu od regionalne. Sad treba da budem fin kao svi moji kolege, da kažem, kao, svaka publika je ista, ja volim, istine, mi živimo od ljudi i naravno nam je publika bitna i bitna nam je ta komunikacija sa publikom, ali beogradska publika je zahtevnija publika. Kad Beograd te prihvati i beogradska publika, onda znaš da vrediš. Mnogi često nazivaju splavarušama devojke koje svako veče izlaze na popularne splavove. Ipak Ćemo ima zanimljivu teoriju zbog čega ta izraz ima negativnu konotaciju. Biće onako grub, iskompleksirani muškarci, tako kad hoće da priđu, pa ne dobiju to što su hteli, onda sad lepe epitete razne i tako. Zanimalo nas je i da li mu devojke prilaze tokom nastupa i dobija li tom prilikom sitne znake pažnje. Joj bre, na šta ti ja ličim, pa nisam ja klinac da bi dobio ove poklončići to. Da li sme nekada mi priđe od moje devojke? Uvek vreba od nekud. Odmah smo pomislili i da ga možda devojka prati u stopu, ali saznali smo još nešto zanimljivije. Pa ne, retko, kada li uvek pošle patrolu? Znaš, koju ja uvek izvalim, ja to lepo kažem, ovako sve sam, ja sad učinim da ona isto prebaciti ispred mene, da to dobro vide. Veži se, polećemo, večeras polećemo, kad popije onih ko ne zna šta je sti, večeras probijamo, zvuči si. Pevač nam je otkrio i da će uskoro snimiti jednu duetsku pesmu, čija premijera nas očekuje početkom jeseni.
sprema se duetska pesma sa jednom pevačicom koja je u Americi. Nije internacionalna karijera, kako je to sad moderno. Devojka je iz Bosne, ali živi u Americi, rođena u Americi. Ugasili smo grandioznu kameru i pozdravili se sa pevačem do nekog narednog susreta. Zvezde već uveliko pripremaju nove projekte, te ćemo se potruditi da vas u narednim emisijama informišemo o istima. Grandiozni pozdrav!